Povezivanje svih studentskih domova u Nišu u jedan sistem glavni je cilj realizovanog projekta Student, kojim je Niš postao prvi grad u Srbiji u kome su svi domovi umreženi u računarsku mrežu. Time je korisnicima doma olakšana međusobna komunikacija i omogućeno celodnevno besplatno korišćenje interneta radi bržeg pristupa novim saznanjima. Projekat poboljšanja životnog standarda u studentskim domovima rezultat je dvogodišnjeg rada studentske grupe u Nišu, koja je ovim putem pokušala da osavremeni način studiranja i učini ga lakšim. Niš je postao prvi grad u Srbiji u kome su svi studentski domovi umreženi u računarsku mrežu. U realizaciji ovog projekta izgrađene su računarske mreže u svim studentskim domovima, tako da svaka soba ima priključak na računarsku mrežu. Zatim računarske mreže su međusobno povezane, čime smo srušili geografske barijere između domova, i na kraju sve računarske mreže, znači celokupan sistem je povezan na UNIS, to je akademsku mrežu, čime je obezbeđen besplatan pristup internetu za sve korisnike sistema. S obzirom na savremene uslove studiranja, realizacija ovakvog projekta bila je neophodna, kaže Gligorijević, vođe projekta StudNet. Da je zaista tako, potvrđuje i korisnica doma Katarina Rajković, koja kaže da na fakultetima sve veći broj nastave zahteva 24-časovni pristup internetu. Znači, internet je jako veliki iz razloga što nauka napreduje, potrebno je mnogo informacija, osim neke osnovne literature koju koristimo, da se dodatno informišemo, saznamo neke nove stvari. I naravno, ovaj internet koji je uveden u domovima jako je značajan i za zabavu studenta kada prave pauzu od učenja. Naravno, znamo za ovaj famozni Facebook trenutno koji je aktuelan ili YouTube, tako da to čini mi se da najviše koristi. Predstavnici studentskog centra u Nišu kažu da su zadovoljni što imaju ovakve stanare i studente koji realizuju svoje ideje. Studentski centar se trudio da prepozna vrednost ovog projekta i da sve vreme bude izuzetno dobar i pouzdan partner. Nadam se da smo u tome uspeli. Mislim da nas čeka još dosta poslova, još dosta sličnih projekata. U svakom slučaju mislim da danas i u ovom trenutku nismo ni svesni koliko je ovo važno i koliko je ovo bitno. Znači, ako se ima u vidu da je skoro kompletan posao oko realizacije odradila grupa studenata završnih godina tehnike. StudNet mrežu u studentskom domu Nišu, pored medicinskog fakulteta, zvanično je pustio u rad gradonačelnik Niša Miloš Simonović, koji je najavio dalju modernizaciju studentskih ustanova kao i izgradnju novog studentskog doma.